Dobar dan pre svega i ja bih čestitao svom kolegi i ekipi Radničkog na potpuno zaslužnoj pobedi, jer mislim da je danas ekipa Radničkog bila bolja od Slobode i potpuno zaslužno osvojila 3 boda, tako da bih ja poželio i puno uspjeha u borbi za opstanak. Što se tiče Slobode, mislim da smo posle utakmice u Nišu ušli u jednu letargiju, znači jednostavno nisu to bili ti momci koji su igrali za pune lana ovo prvenstvo. Pokušavali smo nekoga dana da pripremimo glavu i da odigramo dobru utakmicu, ali teško je iz godine u godinu Sloboda obezbeđuje opstanak tamo, ono što bi rekao, na miru, znači u neko kolo pre kraja, i onda pod tim psihološkim pritiskom gde nekome treba, nama ne treba, momci to teško mogu da nose i danas su teško to psihološki izneli. I ponavljam, došao je takav dan gde jednostavno ništa nije funkcionisalo, gde smo bili 11 individualaca, gde Sloboda nije uspela da šutne u okvir gola Radničku iz Kragujevca ni jedan put, što se meni u karijeri nije desilo možda 2 puta. I kažem, verovatno igrači već na odmoru, odradili smo svoj posao. Ja sam imao veliku želju da pokušamo da u posljednje 3 kola dođemo do kote 4 koja je bila istorijska, jer ja sam u ovom kraju dugo, baš 8 godina, i želeo sam da i ovu sezonu obeležimo sa najvećim uspjehom, ali objektivno kako stoje stvari, bit ćemo tu na koti, ono što bi rekao, naši 6-7, što onako čisto mene nije zadovoljilo. Ponavljam, nebitno je u interesu Slobode, jer je osnovni cilj opstanak, da tu radimo elegantno i da nemamo probleme kao što imaju ovi klubi, uključujući Radnički, i mislim da smo taj osnovni cilj ostvarili jedan na pravi način. Mislim da je publika u Užicu imala toliko zadovoljstva u ovih 3 godina da danas jeste slabo bila Sloboda, jesu momci bili onako loši, da kažem nikad gori, ali mislim da su zaslužili malo veću pažnju i podršku, ali ponavljam, nema nikih problema. Zadovoljan sam je Sloboda 3. godinu za redom napravila iskorak, napravila, ono što bi rekao, brend, i ova poraz jeste težak u smislu, jer smo, mislim, posle Crvene zvezde tamo negde u novembru, od marta, to je drugi poraz Slobode, ovako isto neprijatan je bio tamo negde pre godinu i pol rada, ali ponovljam, sve je to fudbal i odradit ćemo još ova 2 kola i otići po meni na jedan zasluženi odmor, je Sloboda i ove sezone odradila dobar posao za svoj grad i svoj klub. Hvala. Hvala, imali pitanja? Ima jedno za gospodina Slavenkovića. Kako komentarišete Ja sam trener koji prati i vodi samo svoju ekipu, a tribine mene nešto lično ne tangiraju, u smislu šta priča svako ima kad kupi kartu, pravo da viče šta god hoće. Mislim da je gospodin Stamenković i fudbalski klub Sloboda toliko uradila za ovaj grad da to neće mnogi moći, privrednici i političari i svi drugi, tako da lično to je, svako ima svoj stav o tome. Ja sam lično tužan što je moja ekipa prekinula jednu tradiciju pobedljivosti na svom stadionu, ali ponavljam, i moji igrači su ljudi i radim u teškim uslovima. Od tih niko nije pomogao Slobodi, da momci nisu primili platu 3 meseca, da nisu primili rate, da ima milion problema, da niko neće da izvadi 1000 dinara da pomogne tom klubu. Tako da ponavljam, znači ono trenutak kad ostim, i osim podrške Stojana, svaka čast koja je dobila non stop, kad ostim neku drugu pomoć, vjerojatno ćemo mi biti još dominantniji. Ali ponavljam, opet, ne treba biti suro prema igračima koji su našim navijačima, našem gradu, našem klubu donili toliko radosti koji bi poželi mnogi gradovi, mnogi klubovi u Srbiji, i ja hoću da stanem za mojih igrača i kažem, jedan loš dan, nisu izdržali pritisak, i kažem, sve je to sasvim deo fudbala.